te stvari ima, ja u to ne verujem. Ne znam, neću da ulazim u te stvari, iskreno. Ne zanima me, sad smo završili, tako da... To je to. Mićo, misliš da će da dođe na kraju sve na tvoje ipak? Da ti kažem, evo sada dao bih glavu da Maja sada laže. Evo, gledaj. Evo smeje se. Dao bih sada glavu da sada meni piše istina. Ja Maju poznajem. Ja znam kad Maja stane za neka ustavova i za neke riječi u kojem misli da su istina i da istina. Ja znam kao Maja ponaša. Pa ako neko zna Maja, Maja zna najbolji. Maja sada ne priča istinu. Neću ona da trpa nikoga, ja znam kako je Maja, ali Maja sada ne priča istinu. 100% je, pod garanciju životom. Ne može me demantovati nikako. Može da priča šta god hoće. Provala je neke, da li je videla poruke, da li je provala nešta, da li je videla to, ali 100% je to. Pogledaj glave kod Maje, ali se ja budala. Dobro. Mićo. Jebi ga, ja kažem što mislim. Naravno. Isto kao što kažem, da mislim da Sansa nikada ne bi uzeo od Maje žutu banku, da Sansa nikada ne bi dirno Maju, da Sansa nikada ne bi imao s Majom to da je Maja kao tuđa, pa da ga boli kurac. Ja mislim da Sansa ušte nije takav što svoga tišao me to, na drugi način sve riješio. Mićo, da li misliš da je gotova priča između Filipa, cara i Maje, s obzirom da se spekuliše i smatra se da je ovo upravo Filip poslao, čuo si da su oni Aleksandra raskinuli za ovu novu dramu i sagu što se dešava? Da, ali to isto mogu da gledam sa strane, da sad Filip tjera nekom inači, da se nekom... Jer to je taj značajan krug. To su stvari što ja sad objašnjam Slađi. Slađa ne kapira da je Maja, da je Majine ljubav bio Janjuš, možda najveća u njenom životu. Da je Aneli sada osoba gde... Nema premijanjuš u ovaj, kako se kaže, još čiste račune. A Janjuš je izjavio, danas sam to negdje čuo, ljuče je izjavio da još nije se, još pomirio se činjenom sam da nije sa nevi i da i dalje volima pre njoj ovaj emociju jako. Da ne može biti Slađa, dobro je, kapiraš to, neke stvari, te ja se ne razumiješ, to su, oni su svi vezani tu. Povezani. Janjuš i car, car i Maja, Maja i Janjuš, Janjuš Aneli, Aneli i Maja u svađi, svi su tu vezani kapiraš. Zato ja kažem ono što mislim. Slađa misli kao ja, samo što Slađa nekada kaže. Sve što sam ja rekao Maji, u nekim stvarima isto to misli Slađa, samo ne ona se smije kod tele kako, voli kuna. Bitno da ona ne nosi gaće da se kupa u džakuzi, to ne bitno. Pa kako si mi će to ispratio kad nemaš Instagram? Pa što ima ispratio, to se rekla milion puta. A da, stavila su na WhatsApp. Šta ba, milion puta, na Zlatiboru sele se ujutru u 6 sat ulaziš u džakuzi. Okej, ništa to nije sporno. Ali isto tako, ja tebe sada pitan, da li ti znaš, jesi pitala Maju što je bila tužna i što je računala kao prijateljica sa Stanislavom? Jesi pitala? Naravno da jesi. Šta ti je rekla? Pa. Šta ti je rekla? Pa da će sve biti u redu. Šta ti je rekla, pitan? Pa kažem da će se... Rekao sam Miću da smo se razišli jer... Kao i ovdje smo pričali dobro i... Maju, nemoj se ti miješati, ja pitan nju. Ne, pa... Slađu, pitan te ja. Rekla je sve ovdje što je rekla sada u emisiji, tako je rekla i meni. Ma ja te pitan što... Alo, Slađu, ja ti nisam... Ja ti nisam Žike Crnog Grnaca, pitan te Tino, šta misliš ti što bide ispod kod tele kako smije? Čekaj, šta mislim ja ili šta mi je Maja rekla? Da li je raskola Maja zato što je pala kiša od Zagreba, šta ne razumijem? Pa ne, nego prosto Mićo zna se za zbog čega ljudi raskidaju, mislim dva sveta. Zbog čega, pitate? Pa nisu se razumeli. Ja raskidam moju vezu nekad. U čemu si se razumeli? Pa nisu se slagali, nisu se... Mićo, nije mogu da funkcioniše Mićo veza na daljinu. Da, prosto... U čemu? Veza na daljinu, Mićo. Pa nije smetla veza na daljinu. Ne može žena biti u avionu dva dana, tri dana u taksiju, pet dana. Polako, polako, polako. Što to nije prišla prije 15 dana da je tako? Što je polako, Slađo? Slušaj, te seljačke fore, neće drugo. Što to nije smetla prije 15 dana? Ne znam ja. Veza na daljinu. Pa nije živo stanca prije 15 dana na zvaju pumpi u Zemunu. Nego išlo u Zagrebu. Pa nisam ja raskrivala sa stanca. Nije, bili smo na moru. Ja te sada pitam, šta misliš ti što je raskinula Maja? Pa ja mislim da nije išlo.
Nišu, a išao bi kod cara u Crkvenicu, jer tu ne smeta daljina. Pirčića li ima materna seljačka ona. Ne smeta car što živi u Crkvenicu, jer to može biti pješće. Ona smeta što živi u Zagrebu, jel? Ne znam, je pena uvodila jutro su glavu. Pa zato to lažete, zato te pitam. Pisaš se 100 puta, sad te pitam. Da li si pitala svoju drugaču što je raskinula vezu? Pa, naravno da sam pitala zašto je raskinula vezu. Pa, prosto daljina je u pitanju. Sad ja pitan, da li je daljina prema caru u pitanju? Daljina je u pitanju, pa nije, car je non stop bio... Pitan se ko bilo jedna, da li je daljina prema caru u pitanju? Car je non stop bio u Srbiji. Ja se pitam, da li je sada... I ovdje, kako se zove ono? Etno selo. Etno selo. Vazda. Nišu nigde. Non stop bio pored mene 24 časa. Da. Car je bio sa Majom 24 časa. Bio sam 24 časa kada smo bili u vezi. Maja, sad što opet počela da lažeš, sad i ti opet lažeš Maju. Što lažem, Miću, bio Filip non stop pored mene kad smo bili zajedno. Stanislav je htio da budem u... Ivana, sad su upaćene u laži. Jesu, Mića, postrojio si ih iskreno, samo nastavi, ja ću da uživam. Da se ovako gledam. Bog te blagoslovio. Sada lažete. Vama ne smeta daljina ovaj Filipa Stara da živi na mjesecu. Kako ne smeta? Kako, kao šta nam... Ja kažem, Maja je bila polako, Maja je bila prije 3 dana. Jako tučena, jako nervozna, kao da je neko najstrašnije ponizio. Kao čovjek ne bio, prije pitao se ne bilo, kao čovjek je rekao sam moje mišljenje. I nisam čuo što pričamo o tome. Ti si njena najbolja drugarica, kako kažeš. Drugarica. Što sad najbolja drugarica. A nisam najbolja. Sad će najbolje zvini Kim Kardashian koja... Tako je, Paris Hilton. Nisam znao, izvini, molim te. Ovaj, ukucaj samo Kim Kardashian pa da vidiš... To jesam, Miću, ukucala sam ono od neki dan što si pričao. I kako puši kuda Kim Kardashian? Ne znam, Miću, to. Ne znam, Miću. Miću, nisam to ukucala. A nisam to upatrela, ukucala. A šta ću ukucala? Pa nisam to ukucala, Miću. Pitan sam Miću. Pa ja ukucala Kim Imperija Kardashian. Neka, Kim ukucaš Kim. Videla torbe, sandale, haljine. Kad ukucaš Kim, samo što će kuda zuniti usta. Ne znam, Miću. Ne znam, stvarno. A nećemo sad o Kim. Ajde, gdje smo stali? Pošto ti više nije Maja najbolja drugarica, sad ti je Maja samo drugarica. Pitan te ja sada. Pa evo, ja sam ti odgovorila, Mićo, ne znam šta da odgovorim drugo. Zato što lažeš. Pa kako sam? Ne lažem. Dajte, kako se zove? Polako. Da li bi Maja bio, sam za sve pitanje, da li bi Maja bila u... U vezi sa Stanislavom, sa Sanem, kada je bio sad htio da živi u Hamburgu car. Pa to ne znam, zaista. To nije pitanje za mene, to je pitanje za Maju. A kada je Stanislav u pitanju, onda znaš da je u pitanju daljina, jel? Pa, ne bi... Daljina je uradila svoje. Prosto, oni su ovdje išli na more, bili su zajedno i prosto se desilo... A gdje si bili na more? E, sad ti ja pitan nešto ovako polakšan. Bili su zajedno, non stop, 24 sata, znači... Maja, pitan, ako je pitan Belina, koliko je kilometara Beograd Budva slađa? Joj, ne znam, Tomiću, daj mene to sad pitaš. Ja ću reći. Znamo, Zlatibora 6 sati. Ja sam polak, ja ću reći ovo. Daljina Beograd Budva je, slušaj me vamo sada. Slušam. Oko između 610 i 700 kilometara. Dobro. Koliko je daljina Beograd Sekvenica? Ne, pa pojma nemam. Manje 100 kilometara je ovaj... Sekvenica bliža, znači kad mogu da idu na Budvu lagano na more, ne smeta daljina za Budvu, a smeta tamo, ne razumiješ da pričaš ti. Kakva se na daljina? Da je. Ovdje se nešto desilo. O, ja, znači, ja, i ti dobro znaš šta se desilo. Kako ja da znam? Šta kažeš? Ništa se, Miću, nije desilo. Nismo mogli da funkcionišemo tako, on je hteo više slobode, ja sam htjela da budemo više zajedno, on nije hteo jednostavno, dečko, obavezu i razišli smo se, eto. A kada se to desilo? Da ti provala da ono će više slobode, Maja? Kako? Kada ti provala da se to desilo da ono će više slobode? Kada? Pa ne znam, nije u posljednje vreme, on je menjao priče jako često, znači kaže dođeš na mesec dana pa onda ostaneš 5-6 dana i jednostavno to nije funkcionisalo. Vi se niste skidali sa portala cijelo ljeto. To nije do mene, ja sam od sebe sve dala što sam mogla. Od njegovog povratka, operisanja nosa, spavanje kod tebe u stanu, odlazak u Budvu, odlazak u Hrvatsku, vi ste bili non stop na portalu. Tako je. I odjednom daljina. Da, onda je želeo da bude, da dođem ja za vikend, pa on malo da bude sam, jednostavno, to je tako. Majo,
Evo ako sad ja pitan, da li si smjela zakrijeti da nije upitanje ovo što sam ja rekao? Momiću, ja neću pre čovječe da ulazim u te detalje jer ja zaista ne znam u čemu se radi. Ja ne mogu da optužim čovjeka za neke stvari. Ma kakvi? Ja, što do mene, ja to ne mogu da tvrdim. On je ranije pričao o tim stvarima, sada zaista ja u te stvari ne ulazim. Mi smo završili odnos i to je to. Ivana, da si gledala s kome bi od ovo troje vjerovala, da si gledala se. Joj, Mićo, mislim da znaš odgovor, ja ne smijem da kažem. Dobro, znaš da vjerovala Slađani. Šta Slađani? Mićo, kako ja mogu da znam što on radi kad nije sa mnom? Ja to ne mogu da tvrdim, ali mogu da kažem da... Da, jednostavno... Šta ti kaže ova rečenica sada, Ivana? Ma Mićo, meni je sve jasno, pravo da ti kažem. Ja bi se s tobom privatno ovako ispričala i bit će prilike, ali ja volim što se ti uključio, ja uživam, pravo da ti kažem. Ivana, šta ti je rekla tada Maja s tome ženicom? Ja ne ulazim u tome, ne sve što znači. Jednostavno, Maja sad rekla sve, ljudi, ako imate malo... A šta sam rekla sve, Mićo, da neću da ga komentarišem, završili smo odnos. Razišli smo se jer jednostavno nije išlo i to je to, ja ništa nisam rekla. Majo, ti si svako od svog deška posljedatne, ne da si ih komentaristala, nek si postojavala. Nivno, nalijevo, kruk, desno, mršu, pičku, mater. To je bila tvoja priča sa svakim momcima. Jebala si majku. Jebala si majku. Da, jednostavno sam Mićo odrasla i sad trebala sam da meni neke stvari u životu ne trebaju. I sad kao Maja, volim, odrasla, kad se odrasla? Jer meni treba Mićo da se ja nerviram. Ne treba mi tu i jednostavno budem, raskinem odnos i doviđenje prijatno, svako na svoju stranu i to je to. Ti si se i u sedmici sjanjuše strašno svađala i smijavala i pravila cirkuse. Sa nekim koji je završila davno. Sori je završila prije 3 dana i ne želiš da pričaš ništa. Majo, tebe nešto pogodilo, neviđeno. To ti može sada da mulja kao šato daljine i nismo se složili. A on mene više ne interesuje, Miću. Kako to za 3 dana? Pa lepo, neži, jednostavno presekla sam u glavi. Znači, čim je star poslao, kako zove to što star šalje, kako se zove te poslao? Lemur. Čim je star poslao plavo, Lemur je sadio na njih. Ma ne interesuje me ni car. Samo me interesuje da se odmorim od svega i to je to. Ako te neće car, onda uzmeš Lemur i kažeš ne primam poštu, pala prije dođenja, vratit se to. Ja nisam sigurna da je to poslao Filip, ja ne mogu to da tvrdim, ja verujem da je to poslao, da je to neka slučajnost ili neki ljudi koji nas voli, podržavaju mene. Ovdje ništa nije slučajno. Ne znam što se dešava, večeras je haos, Miću. Ovdje ništa slučajno nije, a šta je Slađa malo pre rekla, je upana šta je rekla Slađa, pjesmu koju ona zna, pjesmu koju tebi sari pjevo i tako da je to rekla Slađa, ne ja. Slađa, tvoja najbolja drugačka je bila kad si bila ti već sa sada. Kako pesmu si rekao, čoveče? Pa ovo što mi je stigla poruka. Nemoj da se bojiš, samo ti postojiš. Ja sam samo prelela šta mi napisam. Da možda nije stigla? Da možda nije stigla? Mislim da je, da. Ja mislim da je to car poslao Maja. Miće, Maja zvoni telefon i upravo ide sve vreme ta muzika. Malo pre zvonio, tačnije. Da, bole. To je ta njihova himna, prosto. Miće, ali ja ne znam ko to radi. A što da radi? Nisam ja kriva, Miće. Mislim da se pune stara emocija. Mene samo interesuje. Ne, mene to ne zanima više. Ivana, mene samo interesuje. Zašto se Stanislav ne uključi i ne demantuje sve? Miću, ni mene ni jasno vidi, ni Stanislav, ni Filip car, niko se ne oglašava da se uključi, da kaže prestanite da pričate, nije to tako. Ivana, moću da zovem da demantujem to i to. A što sam ja rekla loše za Stanislava pa da on to demantuje? Ja ništa nisam spomenula čoveka. Ja nisam rekao, Majo, ne meš da mu ubjediš ti neko koje plaća taksi 500 eura da vidi Stanislava, krofak je da bude sa njim, to je bio prije 7 dana, Majo, da te poslije 3 dana čovjek ne ti i da te boli kurac, ne da ga spominješ. Nisam ja rekao da me boli, ali jednostavno presekla sam i to je to, ne želim da ga komentarišem nigde. Majo, to nisi ti, Majo. A šta treba da radi, Mićo? Majo, ti ulažiš ludima kroz dimljake u dnevne boravke direktno. To je Mićo mladost i ludost, Mićo, to je bilo nekada, više neću to da radi. Nisu, Mićo, godinu i po. Majo, ti si... Ne mogu joj da od svakog... Kako ti objasni? Ti si platila taksi Maju prije 7 dana. Dobro, i šta sad treba da radim? Da se ubijem što se veze završilo? Ne, treba da budeš iskrena. Gotovo i ćao, šta mogu se? Treba budeš, kao što zbili će mi kad rekla, ja sam rastavno se bivalo zato što mi je neinteresantno, zato što zadnju to, to i to, okej. Rastavno sam s ovim zbog toga, ti si za svaki rati rekla zbog čega šta. Jedino si
sada neki kosin je bila najmanji i najkraće, krije sve. Nešto se desilo, neko te razočaro ili ponizio, nema šanse da daj šta drugo, što sam ja ludo. Ti moraš da to, da me demantuješ na milion naša, da bi ja tebe rekao maki svaka čast u pravu. Jednostavno nije išlo, Mićo. Mi smo dva sveta. I vidak i sada da se dva sveta posle 6 meseci. Nije bilo do mene, što je bilo do mene, ja sam uradila. Znači, do njega je. A to je šta? To on zna. A to je šta? A to on zna, Mićo, ja ne znam zaista. Ivana, a to on zna? Da. Da, verovatno nije želeo obavezu veliku. Želeo je slobodu. Malo slobodni život. Onda ti znaš, a ne on. Onda to ti znaš, a ne on. Mićo želeo slobodu, a doveo Mijunu da živi u Zagrebu kod njega kući. Joj, ljudi, gledajte, alo, ja ti pričam. Ja sam povezao šta što je pričao neka gledateljka, prečnačka sam mi mišlja koja je išla zvala Maj i rekla je sve kakva je bila Maja najedla što sam minutila, ta žena izgleda, mnogo zna o Maj i Stanislavu, za neke pantalone što Maja kupila, pa odnos, znači sve ta žena je prižena, samo što je ta žena rekla da je Maja trudna. Znači, sad ima milion tu stvar, ali ja kažem da je Maja trudna, Maja se sasvim drugačije ponašla, Maja nije Bogdala da je trudna, Maja je bila sasvim drugačija. Znaš, da neko uzme Maja pare na tu foru, pa nije Maja fraje, i Maja budaletina. Tako da i to pada u vodu. Da je dirao i da je vatretirao sumljam i ne verim u to, ja mislim da on nije takav. Jesu nagal ovako, nema šta da bi on neko žensko dirao u životu to i mislim da ušte nije takav. Možda je malo agresivan da bi neko dirao u to, ne verim. Ali da je sklon nečemu što se Maja nije s tim složila, da, mislim da je to Figeraj. To je moj zaključak. Ovo su tri stvari koje su jako, koje su često spominjali i u koje ja ne verujem. U četvrtu stvar koju sam ja nakon Majine dvije rečenice zaključio, zapravo u meni izrazio sumnju, posle sam to analizirao, sad bi Maja opet sve neke dvije rečenice dala za pravo da mislim da je to tako. Nije, nije to. I Maja mene demantuje. Nije to, Mićo, ne. Zaista ja neću da bilo kome nabijem bilo kakve etikete. Možda on to ranije pričao čovjek da radi te neke stvari, ali mene to ne zanima, to je njegov život, sad neka radi što god hoće. Evo Maja da završimo, ja znam da si neko ko uvijek priča istinu što toga tiče. Evo, zakuni se u takija da ni istina, ja ću odmah vjerovati. Ma Mićo, neću ja da se kunam zbog veze koja je završena, Mićo. Što bi se ja klela, ne razumem. Tamo poslovo, se kunam zbog nekoga sa kim sam završila odnos, mislim, nema smisla. Slađo, šta ti kažeš novo, Slađo? Da vjeriš sve drugačije? Pa ništa, sve ovo što Maja kaže, to i meni rekla danas kad smo se čuli. Pitan te da li vjeriš? Šta kažeš? Pitan da li vjeriš? Naravno da verujem. Da je čovjek ovoliko tužan zbog daljine, jel? Pa što? Pa nije tužan zbog daljine, nego prosto zato što nije uspeo u odnos. To, naravno. Svi smo tužni posle raskida, prosto to je normalno, kad ti se neko sviđao, logično, kad je bila veza da smo tužni posle toga. Par dana, ali vidiš da se već vraća u prirodno stanje, tako da sam srećna. Posle tri dana se vraća u prirodno stanje. Šta kažeš, Mićo? Posle tri dana se vraća u prirodno stanje. U prirodno stanje, tako je. A bila je van prirode, šta? Marinković. Šta? A bila je van prirode. Pa jeste, bila je ona emisija, Mićo, pa je sad mi si rekao da je bilo malo, baš je bilo onako tužno, jako. Evo, sad za tebe... Sad je shvatila Evo, za tebe, za kraj jedno pitanje, ali da budeš iskrena. Evo, najiskrenija uvek. Pa Mićo, ja sam iskrena, ja sam najiskrenija. Kako bi se zvao Stanislav da nema u imenu slovo O? Ha? Kako bi se zvao Stanislav da nema u imenu slovo O? Pa li ima O uopšte? Pa nema. Pa vidi. Pa ne znam, Mićo, kako bi se zvao? Pa gdje mi nađe, Mićo, sad u 4 sata nisam spavila celu noć. Dobro, pa eto. Zvao bi se bez slova O. O bi se zvao. Ne, bez slova O bi se zvao. Zvao bi se Stanislava. Ne znam, mi će ovo pomoći. Zvao bi se Stanislav, Mane. Dobro. Mićo, a prezime kako bi glasilo bez slova O, Mićo? Šta? Kako bi mu glasilo prezime bez slova O, Mićo? Krsak. Mićo, ja tebe obožavam. Kurem ti se. Slušaj, još jedno pitanje za Slađu. O Bože, je li to opet biologija?
Ne, ne, nije, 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 ne, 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 nije, nije, biologija sad je ozbiljno pitanje, a da se zakuneš. Ne mogu da, li, da se kunem, ja se ne kunem. Da li bi se izjebala sa Stanislavom? Ne, trenutno molim, se, Mićo, molim, trenutno se, je, polako, Mićo, polako, tišina, dečko mi ovo gleda. Polako, trenutno se, je, polako, šta sa jako govorila? Dobrim frajerom. Polako, šta si mi govorila u pubu? Šta sam govorila? U pubu.